želim da se zahvalim organizatoru i svima vama koji ste poklonili vaše dragoceno vreme da dođete ovaj večeras da budemo zajedno. Tema je izuzetno važna. Tiče se vas, vaše dece, vaših porodice, vaših prijatelja. Ono što želim večeras da ispričam, nemam nameru da vas zaplašim, želim da zajedno nađemo rešenja. Nažalost, živimo u trenutku istorije kada smo izloženi velikim obmanama, kada neko zarad svoje agende želi da nas prevede žede preko vode. Da bismo bili spremni da se odupremo u tome, dobro je da smo obavešteni. Znači, ja ću vam večeras da predočim neke informacije, a želim da vi sami po svojoj slobodnoj volji izaberete šta je istina, a šta nije, a nadam se da će vam neke stvari večeras biti malo jasnije. Udruženje građana koje se zove Zdrava zemlja, to je neprofitno van političko udruženje koje nastalo u socijalnoj mreži Stop GMO u Srbiji, grupa roditelja. Mi smo bili zabrinuti sa činom da hranimo naše porodice. Dakle, jedno toplo ljudsko osjećanje, zabrinutosti. Mi želimo da imamo kontrolu nad svojim životom u svojim rukama. Ovo su naši građani u Novom Sadu, napravili smo transparente, da bismo skrenuli pažnju našim sugrađanima na to što se dešava. Zato što napravili smo anketu na ulici. Mnogo građana nije znalo šta je to GMO. Dakle, GMO je skraćenica za genetski modifikovane organizme. To nije isto što je hibrid. Hibrid, verovatno da mnogi od vas i znaju šta je. Koliko od vas se bavi proizvodnjom hrane? Vi verovatno znate šta znači hibrid, kada se spajaju dva kukuruza, pa se dobije bolji kukuruz koji ima bolji urod, koji je kvalitetniji. Dakle, spaja se ista vrsta. Genetski modifikovani organizam nastaje spajanjem dve različite vrste, kao što je, na primjer, paradajz i riba. To se nikada ne dešava u prirodi. To jednostavno nije nešto što je priroda kreirala, ne može da se spoji virus i kukuruz ili virus i šljiva. Tako nešto priroda nije stvorila, nije Bog stvorio. To se dešava u laboratorijama velikih korporacija, tako radi se u visokoj tehnologiji, i dobija se, na primjer, paradajz. Kada se u njega ubace geni ribe iz hladnih mora, onda se dobije paradajz koji može duže da živi od njive do potrošača. Tako da se ne baca, da krajni efekt toga je veći profit. Osim što sam spomenula paradajz i virus, spaja se kukuruz i bakterija, koza i pauk, na primer, svinja i čovek, nažalost, dobijaju se organizme koji služe nečemu. Tako, na primer, kada se spoje geni koze i pauka, dobija se mleko koze iz koga mogu da se proizvedu niti. Od takvih niti pravi se panciri, neprobojni panciri. Pošto je inače paukova mreža jedna od najčvršćih materija u prirodi, naučnici su smislili da eto ukrste gene koze i pauka i iz toga dobiju materijal koji će praviti pancire za zaštitu od metka. Spajaju se geni svinje čoveka da bi se dobila svinja koja brže raste. Šljiva i virus, da bi šljiva bila otporna na virus šarke, na primer. To sve izgleda lepo, izgleda kao jedna uspešna nauka, međutim, kao i sve, tako i ovo ima drugu stranu medalje. Prvo, genetski modifikovani organizam postaje privatno vlasništvo. Znači, ukoliko ste i korporacija koja odlučila da napravi jedan novi organizam, koji je u stvari samo nešto što je priroda već stvorila, dakle, nisu naučnici stvorili tu šljivu, niti taj virus, to već postoji u prirodi, a naučnici su u svojim laboratorijama samo spojili na dva materijala i dobila se sada šljiva koja u sebi sadrži virus. Pitanje je, ko ima etičko pravo da stavi patent na život? Da li mi možemo da budemo privatni vlasnici nekog života? I drugo pitanje je, šta se dešava sa čovjekom koji tako nešto pojede? Da li je to zaista bezazleno? Gde se sve primenjuju ovakvi genetski modifikovani organizmi? Primenjuju se u hrani, isto tako i u lekovima. Naš zakon zabranjuje ovakvu hranu u Srbiji, ali nažalost dozvoljava lekove. Ja bih želela da
skrenemo pažnje odgovornima da se malo pozabave naučnom literaturom u kojoj jasno stoji da su genetski modifikovani lekovi, nažalost, veće zlo nego korist. Takođe, postoje sastojci i u kozmetičkim preparatima, ali nigde na deklaraciji ne možete naći da je to, na primer, sastojak od genetski modifikovanog organizma. Ima ga u odelu, možda mi je poznato da je Indija jedan od najvećih svetskih proizvođača pamuka i danas se u Indiji 80% svekolikog pamuka genetski modifikovano. Poznato je isto tako da takav genetski modifikovani pamuk, kada se od njega napravi odelo, izaziva kožne reakcije alergije. Postoje transplantati, šta to znači? Kada se genetski modifikuje svinja, na primer, onda se njen organ može da koristi kao transplantat za čoveka. I tu postoje rizici, koliko je to bezbedno. Koliko je bezbedno da neki materijal koji je genetski modifikovan da se sada unosi u organizam čoveka. U čemu mi je bio problem? Problem je što je ugroženo zdravlje čoveka, i ne samo čoveka, nego i celog ekološkog sistema. Ako se sećate sa časova biologije, ekološki sistem predstavlja jedan lanac međusobno povezanih karika, znači sve u prirodi povezano. I najmanja promena na jednom organizmu manifestovaće se u celokupnom ekološkom sistemu. Šta je sa agroekonomskim problemima? Koliko mi tu zaradimo ili gubimo? Samoodrživost je jako važna za jedan narod, za jednu zemlju, da smo mi sposobni da sami proizvodimo hranu za svoj narod. Jedna najvažnija stvar u opstanku jedne zemlje, da ne zavisimo ni od koga. Zamislite što bi se desilo u onim nesrećnim godinama rata, kada je nas jedna zemlja koja u stvari odakle i dolaze ova genetski modifikovana semena, znači da je Amerika počela sa proizvodnjom ovako genetski modifikovanom semena, da američke kompanije, na primer Monsanto, je najmoćnija kompanija koja proizvodi genetski modifikovanu hranu. Zamislite scenario da smo mi 99. godine, u godinama bombardovanja, zavisili od takve zemlje. Da li bi oni nama uopšte prodali takva semena? Moglo se desiti da smo u tim godinama zavisili od njih, da ne bismo imali ništa da sejemo, ništa da žanjemo. Znači, seme je jako važno. Seme je izvor života, ne samo za čoveka, ono je izvor života i za životinje. I onaj koji posjeduje seme, u stvari ima i samoodrživost. Želim da vas podstaknem da koliko imate šanse, sami proizvodite svoju hranu i da čuvate svoja semena. Ako je to i neko u porodici, neko od prijatelja, uvek možete da im se pridružite i razmislite o tome kako da dođete do semena, kako da sačuvate to seme. U ovom trenutku nam to možda nije potpuno jasno koliko je to velika važnost, ali jedna tema za vaše razmišljanje. Ukoliko imate šansu da dođete do semena, sačuvajte ga i doći će dani kada će seme biti vrednije od zlata. Naš zakon, koji je sada na snazi, zabranjuje da se uveze genetski modifikovana hrana, zabranjuje da mi gajimo takvu hranu i da se takva hrana transportuje po Srbiji. Nažalost, vi ste možda pratili novine, pratili ste šta se priča na televiziji, u Srbiji ima genetski modifikovanih useva, možda ste čuli za priču iz Ratkova iz 2010. godine, kada su pronađene velike količine genetski modifikovane soje, ne samo u Ratkovu, nego u cijelom, po cijeloj Vojvodini. Od svih uzoraka gde je komisija ministarstva poljoprivrede, gde su stručnjaci išli da rade analizu, oko više od 90% od svih uzoraka bilo je genetski modifikovana soja. Ukoliko bi se ovakvom važećem zakonu pridružile zakonske regulative, to bi onda omogućio da se ovakav dobar zakon i poštuje. Nažalost, živimo u vreme velikih obmana. Jedna od obmana je to
da je genetski modifikovano seme jeftinije. Imala sam priliku da razgovaram sa seljanima iz sela Ratkova. I rekli su mi, pa genetski modifikovano seme je 20 dinara jeftinije nego ono koje se može kupiti, koje je konvencionalno seme, i da je to jako velika ušteda za seljaka. Međutim, to je jedna obmana. Korporacija koja ima pravo na to seme, zato što je to patent, svaki patent znači privatno vlasništvo. Ona korporacija koja je vlasnik tog semena ima pravo da podiže cenu semena po svojoj slobodnoj volji. Dakle, to nije kao seme koje mi kupimo od naših instituta za koje znamo da će uvek u toku sezone biti po istoj ceni. Privatna korporacija daje sebi za pravo da podiže cenu toga semena. Kako onda možemo da kažemo da mi imamo tu neku finansijsku dobit? Osim toga, šta biste vi radili posle ovog predavanja večeras, ako vi odlučite da je zaista genetski modifikovana hrana, po vašem mišljenju, nezdrava? Iako vi imate izbor između genetski modifikovane hrane i one hrane koju smo mi od uvek gajili na ovim prostorima iz starog semena, onako kako su naši roditelji gajili, onako kako su naše bake i dede gajile iz tog semena, šta biste vi izabrali da kupite? Kakvu hranu? Da li biste uzeli genetski modifikovanu hranu ili hranu onako kako smo od uvek jeli na ovim prostorima? Svako bi po svojoj zdravoj logici odlučio se za ono što je zdravije za svoju porodicu, jer tako. Onda ne možemo reći da će biti veća zarada za nešto što izrasti iz genetski modifikovanog semena. Jako je važno da poljoprivredni proizvođač razume sa kime ima posla. Velike korporacije imaju samo jednu agendu, a to je zarada i kontrola. Znači, onaj ko ima u svom vlasništvu genetski modifikovano seme, oni kontroliše državu koja će da proda to seme, ne samo državu, nego svakoga od nas, jer svi moramo da jedemo. Kada neko nama na predavanjima, kad dođu profesori sa fakulteta u Americi, a toga ima u zadnje vreme, bila je profesorka iz Kalifornije, ja sam juče bila na jednom predavanju, došao je naš čovjek iz Srbije koji radi u Americi, bavi se sa genetikom i na Kolarčevoj zadužbini je održao predavanje o tome kako su genetski modifikovani organizmi i kako je genetski modifikovana hrana dobra za nas. Međutim, usred predavanja neko iz publike je ustao i rekao je kako vas nije sramota da obmanjujete narod. Znači, radi se o jednoj obmani kada vam neko prezentuje nešto kao dobro, a na osnovu naučnih referenci, na osnovu konkretnih naučnih studija, zna se da nije dobro. O tome ćemo pričati večeras. Patent znači pravo na privatno vlasništvo. Patent je način na koji korporacija može da kontroliše sve nas. Ovo smo pričali. Šta je do sada genetski modifikovano? Od onoga što mi znamo, pored ove liste, postoji još puno sorti za koje mi ne znamo, pošto informacija možda još nije došla do nas. Znamo da je genetski modifikovan paradajz, krompir, grašak, plavi patlidžan, šljiva, kajsija i breskva, isto tako kukuruz, pšenica, uljena repica, šećerna repa, soja, pirinač, osim toga i sadnice drveća, pa su tako i šume ugrožene. Zašto? Zbog polena. Kako vetar duva, kako se insekti, kako se ptice kreću, tako se i polen prenosi. Pa onda ne postoji bezbedna granica, ne postoji zaštitna zona. Ukoliko se sadi genetski modifikovano drveće, a to se nažalost dešava u Srbiji, onda se taj polen prenosi na okolna drva. I na taj način možemo da zarazimo celu šumu. Šuma je jedan vrlo delikatan ekološki sistem. Kako će se ponašati to drvo koje je genetski modifikovano? To niko još nije ispitao. Dakle, preko genetski modifikovanog drveća mi ugrožavamo ceo ekološki sistem oko tog drveta. Danas se gaje ovakva drva u smislu da ono raste brže i pre će doneti profit. Znači,
Ponovo se profit stavlja ispred dobrobiti ekološkog sistema. Nažalost, postoje i sadnice koje su genetski modifikovane, dakle sadnice voća. Kako se to ostvaruje? Bila sam na predavanju profesora iz Virginije na fakultet poljoprivrednog, tamo je bilo u Zemunu, na poljoprivrednom fakultetu, i profesor rekao da isto kao što Kalifornija može da uživa u genetski modifikovanoj šljivi, da bi on želeo da i da mi u Srbiji uživamo u takvoj šljivi. Zaboravio jednu stvar. Srbija već stotinama godina gaji genetski modifikovanu šljivu i nama nije potrebno da nas neko uči kako se gaji šljiva. Zahvaljujući tome što tehnologija danas ima načina da se putem kalema, na primjer, Amerikanci su pokazali veliko interesovanje za našu požegaču. Požegača je stara sorta šljive koja je veoma otporna, dobar genetski materijal i kako onda oni to rade. Kada proizvodu jednu genetski modifikovanu šljivu, uzmu kalem i nakalem je na našu požegaču, na primjer, i na taj način i naše drvo postane genetski modifikovano. U Kanadi je vršen ogled na oglednim miševima i hranjeni su sa genetski modifikovanom šljivom. Šta se desilo? Nažalost, te ogledne životinje dobile su tumor jetre. Ja sam postavila pitanje profesoru na predavanju, šta vi mislite u sudužno poštovanje, profesore, šta vi mislite o tome što je fakultet u Kanadi uradio ovakav ogled, i profesor mi je rekao, to su miševi, a miševi nisu isto što i ljudi. Možda ste čuli da je Poljska zabranila genetski modifikovani kukuruz, Monsanto 810, iz razloga što su u Poljskoj nestale pčele. Kada su naučnici počeli da povezuju uzrok i posljedicu, otkrili su da je povezanost genetski modifikovanog kukuruza sa nestankom pčela. Vi znate, poljoprivredni proizvođači, da se kukuruz oprašuje sa vetrom i taj polen leti. Ne može se napraviti bezbedna zona dok će taj polen dođe, ne može da se zaustavi. Pčele su osetljive na ovakav polen i, nažalost, došlo je do masovnog nestajanja pčela. Do te mere je bio veliki problem da se Poljska kao država odlučila da zakonom zabrani ovakav kukuruz, da se ne bi desilo potpuni nestanak pčela. Možda ste čuli za Total, poljoprivredni proizvođači znaju za Total. Za čega se on koriste? Evo, vi ste poljoprivredni proizvođač. Za čega? Korove prave u... Tako je, jeste. Znači, napravljeno je... Vi ste možda čuli, sećate se, ima ovde generacija koje znaju za Vijetnamski rat. U Vijetnamskom ratu se koristila materija koja se zove glifosat. I koristila se iz razloga što je američkoj vojsci bilo potrebno da unište džunglu, jer su se u džungli krili gerilci, nisu mogli da ih uhvate. I smislili su da posipaju iz aviona glifosat i zbog te hemikalije sva se džungla, sva vegetacija se sušila. Isti taj glifosat koji je korišćen u Vijetnamu je sastavni deo Totala. Uz to proizvodi ga ista kompanija, Monsanto. Ista kompanija koja je pravila vojne otrove u Vijetnamskom ratu, danas nama prodaje Total. Naučnik iz Argentine, pod imenom dr. Carrasco, sa Univerziteta u Buenos Airesu, radio je oglede u vezi ovog Totala, zato što Argentina ima jedan problem o kojem ćemo uskoro da pričamo. Da se osvrnemo na to šta su se naučnici dokazali. Dakle, ovo je naučno dokazano na oglednim životinjama, a i praćeno je što se dešava sa ljudima koji jedu ovakvu genetski modifikovanu hranu. Naprimjer, Irska je dugo vremena imala zabranu na uvoz genetski modifikovane hrane u vreme kada su oni pod pritiskom američkog lobija otvorili svoje granice za genetski modifikovanu hranu, desilo se veliki broj alergija u dece. Pa možemo da nastavimo listu promjena zdravlja koja se dešava zbog uzimanja ovakve hrane. To je, javljaju se tumori, javlja se sterilnost, alergije, smanjenje mozga, dijabetes,
Alzheimerova bolest. I ono što je tragično, roditelji koji danas jedu ovakvu hranu, a koji će ne jedan dan u budućnosti biti roditelji svoje dece, preneće mutacije na svoje potomstvo. Ako se ove bolesti i ne pojave na onome koje danas jede ovu hranu, nažalost, postoji rizik da će da se pojavi mutacija u potomstvu. Kako je ovo tehnika? Tehnika kada mi znamo što je gen. Gen je informacija u svakoj našoj ćeliji o tome kako ta ćelija treba da radi. Kada se uzme gen ribe i gen paradajza, da se spoji zajedno, takva hrana kad se unese u čoveka može da proizvede mutacije. Mi svi znamo da mutacije nisu dobre. Mutacije su nepredvidljive, mogu da se pojave danas kada jedemo tu hranu i mogu da se pojave za nekoliko godina. Dakle, mutiranjem ćelija javlja se bolest. Ne samo nama koji jedemo tu hranu, nego i u budućim generacijama. Profesor Seralini iz Francuske uradio je ogled na pacovima. Hranio ih je sa genetski modifikovanim semenima i nakon dve godine prikazao je rezultat. Vidimo što se desilo sa tim pacovima. U naučnici u svetu koji ga podržavaju, mišljenja su da je on dobro odradio svoj naučni rad. Međutim, korporacije koje se bave proizvodnjom genetski modifikovanog semena su veoma imućne, imaju veliki kapital i deo svog kapitala ulažu u to da diskredituju savesne naučnike. Tako je i ovaj naučni rad diskreditovan pod izgovorom da je profesor Seralini koristio ogledne pacove koji su već predisponirani na kancer. Što to znači? Znači da iz nekog razloga takve jedinke već imaju nekakvu urođenu sklonost ili sklonost po drugoj liniji, dakle, već su sklone da se razbole. Jedno pitanje za razmišljanje. Recimo da je to tačno. Recimo da je profesor napravio grešku pa koristio životinje koje već imaju sklonost prema tumoru. Mi smo u Srbiji, nažalost, posle ovog bombardovanja, svi skloni tumoru. U Srbiji je pojačano radioaktivno zračenje. To nije nešto što je završeno sa bombardovanjem. Svi smo mi, znači, predisponirani za karcinom. Što bi bilo da mi počnemo da se hranimo sa genetski modifikovanom hranom? Da li bismo mi završili kao vi pacovi? Dakle, sve i da je profesor Seralini pogrešio, to ne važi za nas, jer mi svi imamo, nažalost, predispoziciju. Mada, sa druge strane, postoje načini prirodne medicine kako da izbalansiramo tu svoju predisponiranost zbog ovakvog zračenja. Ogledi doktorke Irine Ermakove, koja je član Ruske akademije nauke, mogu da se vide na ovoj slici. Vidite sa leve strane oglednu životinju koja je normalne veličine, ona je hranjena konvencionalnim semenom. Znači, semenom koje mi možemo da dobijemo od naših instituta, to je konvencionalno seme. Jedinka sa desne strane je hranjena sa genetski modifikovanim semenom. Došlo je do zastoja u njenom rastu. Sa leve strane ove četiri fotografije su prikaz testisa svetlije boje. Je test iz zdrave jedinke koja je hranjena sa klasičnim semenom i ispod toga je prikaz na mikroskopu. Kako izgleda to tkivo testisa na mikroskopu? Sa desne strane su smanjeni, atrofirani testisi životinje koja je hranjena sa genetski modifikovanom semenom i kada se pogleda pod mikroskopu može da se vidi da je takva životinja izgubila sposobnost reprodukcije. Još nekoliko reći o totalu. Total uvek ide u kombinaciji sa genetski modifikovanim semenom. Kada se kupuje genetski modifikovano seme, prodaje se i total. I možete vi da nam objasnite, evo vi ste poljoprivredni proizvođač. Spomenuli ste da on uništava, šta ste rekli da uništava? Pravo, travu, krugu i korov. Osnovna biljka, ona ostaje. Ovo, lično. Znači, napravljena je jedna kombinacija koja će omogućiti
Vama, ako ste vi, na primjer, vlasnik tog semena, omogućit će vam da vi prodajete samo svoje seme i da ništa drugo na toj zemlji ne može da raste. To je odlično za vas, zato što ćete vi bez konkurencije da plasirate svoj proizvod. Znači, Total je rešio konkurenciju za vas. U emisiji Olivera Kovačevića, ko ste možda gledali emisiju, da, možda ne, bila je jedna emisija u kojoj se pričalo o genetski modifikovanim organizmima i tamo se pojavio jedan stručnjak poljoprivrede koji je rekao: ljudi, Argentina je san za svakog proizvođača hrane. Tamo nigde nema korova. Tamo su usili kukuruza, usili soje, nigde nijedan korov. Međutim, uvaženi profesor je zaboravio da kaže da su se u Argentini počela da rađaju nakazna deca. Jedan veliki i tragični problem, toliko velik da se čak i predsjednica Argentine obratila Ministarstvu zdravlja da istraži o čemu se radi. Profesor Andreas Carrasco uradio je ovaj obrt. Uzeo je embrione žaba. Prvi sa leve strane je kontrolna jedinka, dakle na nju nije delovao sa glifosatom, to je onaj isti glifosat koji se koristio u Vijetnamskom ratu, a sastavni je deo Totala. Znači, jedinka sa leve strane je neoštećena. Druga i treća jedinka su tretirane sa Totalom. Znači, ubrizgavao im je Total i što se desilo? Došlo je do deformacije u razvoju očiju i u razvoju glave. Znači, govorimo o embrionu. Isto se nažalost dešava sa decom koja su u razvoju u telu majke, a koja dolazi u kontakt sa Totalom. Znači, sve ima svoje dve strane. Kada se gleda Argentina kao mesto gde se gaji genetski modifikovana hrana, jeste to teorijski lepo, što nema korova na njivama, međutim, nažalost, Total izaziva ovakve probleme. Osim toga, javljaju se super korovi. Normalan korov ne bi trebalo da izgleda ovako, da. Sve se u prirodi prilagođava i onaj koji nas je kreirao, u čega god da verujete, da li je to Bog, da li je to inteligencija univerzuma ili priroda, u čega god svako od vas veruje, znao je šta radi. Napravio je jedan savršeni balans. Mi ne možemo da se igramo Boga. Čovjek još nema ni takvu tehniku, ni takvu... niti je to etički. Nije etički da se igramo Boga i da mi kreiramo, da menjamo genetski materijal koji je tu sastavljen da bi održao savršenu ravnotežu. U jednoj ćeliji našeg tela se u svakom sekundu odvija 200.000 biohemijskih reakcija. I svaka ta biohemijska reakcija ima savršenu ravnotežu. Isto tako je bilo u kojoj ćeliji živog organizma. Neko sa višom inteligencijom ko nas je kreirao napravio je savršenu biološku ravnotežu i mi ne možemo da se igramo Boga. Dakle, insekti se jednostavno prilagode. U Indiji uveden je genetski modifikovani pamuk iz razloga što je problem uzgajivača pamuka jedan crv koji se pojavljuje i on je mogući dobar usev, dobru produkciju ovakvog pamuka. To je u prvo vreme Total tu pomogao. Međutim, što se desilo? Kao i sve u prirodi, ovi crvi su se prilagodili i više nisu otporni. Tako je ovaj korov prilagodio se. I sada ovo je slika iz Amerike, gde poljoprivredni proizvođači ne znaju šta će da rade sa korovom. I oni koji su se bavili poljoprivrednom proizvodnjom 30-40 godina kažu: nismo nikad videli ovako nešto. Korov zakače kombajn. Kad kombajn uđe u njivu, ne može da radi. Ljudi imaju sad problema sa superkorovima. Nažalost, ovako nešto se dešava kod trudnica koje jedu genetski modifikovanu hranu. Robin Liu, koja je babica i radi u Indoneziji, dobila je nagradu CNN. CNN je poznata američka televizijska kuća
I ona je bila hrabra da nam dodeli ovakve nagrade, kaže nešto što se nije svidelo organizatoru. Rekla je da ona je jako zabrinuta sa pojavom placente. Ovo je pupčanik. Pupčanik ne bi smeo da bude tako izvijugan. Samim tim što je pupčanik izvijugan, plod u majci dobija manje hranjivih materija. Ugrožen je ta gospođa, Robin Lim, koja je radila u Indoneziji, pomagala pri rođenju dece, rekla je da se sada to javlja o sve češćem broju i izjavila, bila je hrabra da to javno izjavi, a rekla je da se to počelo da javlja od vremena kada se u Indoneziji dozvolila genetski modifikovana hrana. Često ide na predavanja, na tribine koje drže lobisti GMO, dakle profesori genetike, oni koji dođu u goste, dođu iz Amerike kod nas. I evo podelit ću sad sa vama, šta se, na primjer, čulo u parlamentu. Mi smo imali javno slušanje Odbora za zaštitu životne sredine, gde su naši profesori genetike auditorijumu, poslanicima i građanima rekli, ovo je tema o kojoj treba da, da odlučuju obrazovani stručnjaci. Mislim da posle ovoga što ste čuli večeras vi na osnovu svoje zdrave logike možete da imate neko svoje mišljenje, a informacije postoje, živimo u dobu informacija, kada su informacije dostupne. Možete da izađete na internet i da sami malo izučite i da dođete do nekih svojih zaključaka. Nije potrebno biti doktor nauka da se zdravom logikom dođe do dobrih odgovora. Isto tako čuli smo da svi oni naučnici koji nama danas skreću pažnju na opasnost genski modifikovanih organizama, po rečima naših profesora genetike, nisu uradili pravilne studije. Naprimjer, dr. Arman Pustelj, koji je radio u Engleskoj 30 godina na Rovet institutu, dakle radi se o naučniku koji je proveo čitav svoj vek 30 godina, radio je naučne radove i kada je dobio projekat da ispita genetski modifikovani krompir, on je hranio ogledne miševe i pacule sa ovakvim genetski modifikovanim krompirom i kada je pogledao šta se desilo tim životinjama, stao je pred nacionalnu televiziju kada je imao intervju i rekao je, kada bih ja imao izbor da li da jedem genetsku modifikovanu hranu, ja to nikad ne bih stavio usta. Posle toga slijedio je telefonski poziv. Čovjek je posle 30 godina vrednog naučnog rada u jednom danu otpušten. Sav njegov istraživački tim je raspušten i on više nije imao dozvolu da kao naučnik radi na tom institutu, niti bilo gde u Engleskoj. Što to vam može da kaže po zdravoj logici? Tu ću da prepustim vama. Isto tako, čuli smo od naših genetičara da mi koji smo zabrinuti zbog ovoga smo neko ko stoji na putu razvoja nauke. Ja ovo ne bih nazvala naukom. Nauka ima za cilj napredak čovečanstva. Dakle, smisao dobre nauke je da svima nama bude dobro. Dakle, da radi u cilju napretka kulture, u cilju napretka, u cilju dobrobiti svih nas i prirode i čoveka. Kako možemo da nazovemo to drugačije nego antinaukom? Ukoliko nešto uništava prirodu, uništava zdravlje čoveka, a ostavlja nam neizvesnost za budućnost. Kako to možemo da nazovemo naukom? Još jedan izgovor koji smo čuli od naših stručnjaka je da je ovo nešto jako dobro, jer mi kao poljoprivredni proizvođači sada ćemo trošiti manje para na kupovanje pesticida, jer ovaj total zbriše sve, jel da? A pitanje je šta ćemo mi da radimo ukoliko se javi super korovi? Šta ćemo mi da radimo? Ono što rade u Argentini, u Americi, u Kanadi, gde se koristi već desetinama godina ovakva semena i ovakav način uzgoja, ljudi moraju da koriste još više pesticida nego pre. Ukoliko je se jedan korov prilagodio na jednu vrstu pesticida,
onda taj pesticid više ne pomaže. Onda mora da se koristi uz njega i drugi, i treći pesticid. Znači, nije tačno da ćemo da sačuvamo kvalitet zemlje ili ekološki sistem sa totalom, jer kao i sve u prirodi, taj korov će da se prilagodi. Onda moramo da koristimo mnogo više i para da smo kupili novi pesticid, a još ćemo više i zagađivati prirodnu sredinu. Srbija je pred ulaskom u Svetsku trgovinsku organizaciju, vi ste možda čitali o tome, možda imate neku svoju predstavu o tome šta je Svetska trgovinska organizacija, nama se obećava bezbednost, stabilnost, posao. To ćemo mi u ulaskom u Svetsku trgovinsku organizaciju moći da trgujemo sa svetom, međutim, ono što se ne kaže je da koji je osnovao Svetsku trgovinsku organizaciju? To su najbogatije zemlje sveta. I kroz Svetsku trgovinsku organizaciju zastupaju se interesi bogatih, interesi korporacija. Kada jedna zemlja uđe u Svetsku trgovinsku organizaciju, na primer, kada bi Srbija sutra ušla u Svetsku trgovinsku organizaciju, mi više nemamo prava da ograničavamo korporacije. Niti možemo da ograničimo cenu, niti možemo da stanemo na put ostvarivanju njihovog kapitala. Dolazi do privatizacije svega što može da bude izvor njihovog profita. Tako će doći do privatizacije vode. Možda ste videli što se sada dešava u Africi, u nekim afričkim zemljama, zemljama koje su u Svetskoj trgovinskoj organizaciji, dobija se kartica na koju vi uplatite, kao, na primjer, sad na mobilni telefon, što unapred uplatimo da bismo mogli da koristimo telefon. Tako isto se uvode kartice na koje najprije morate da uplatite da biste mogli da dobijete vodu, da biste imali pristup vodi. I što to znači? Onaj koji neće imati para da plati za vodu, ostaće žena. A isto tako sa vodom, isto tako i sa svim drugim. Što može da bude izvor zarade? Mi smo do sada bavili, imali neku relativnu sigurnost što se tiče posla. Izgubit ćemo i to. U sklopu ugovora sa Svetskom trgovinskom organizacijom više nećemo imati samo održivost proizvodnje hrane. Biće nam nametnut uvoz. Mi ćemo morati da otvorimo svoje granice za genetski modifikovanu hranu. U čemu je tu problem? Postoji cena proizvodnje hrane za naših seljaka i postoji cena uvozne hrane. I te dve cene se jako razlikuju. Što mislite koja je jeftinija? Uvozna hrana je mnogo jeftinija, tačno. Zato što poljoprivredni proizvođač u toj zemlji dobija velike beneficije. Kolike beneficije mi imamo? Znači, samim tim što poljoprivredni proizvođač u Americi dobija veliku podršku svoje države da bi proizvodio genetski modifikovanu hranu, ta hrana će biti mnogo jeftinija. Kada ona iz Amerike dođe na naše tržište, naš narod nema puno para. I oni koji su obavešteni, a možda i oni koji nisu obavešteni, sigurno da će da kupuju ono što je jeftinije, da bi mogli da sastave kraj s krajem. Šta će se ono desiti? Inače smo narod koji je na vrhu lestvice po bolestima u Evropi. Ne znamo da ćemo biti bolesti, nego ćemo postati sterilni. Nažalost. Onda uvek postoji izbor. Dakle, kad s jedne strane stavimo opciju ulaska u Svetsku trgovinsku organizaciju, a sa druge strane stavimo samoodrživost. Što znači samoodrživost? Da smo mi sami sposobni da hranimo svoj narod. To je osnovno ljudsko pravo. Znači, pravo svakog čoveka ovde je da ima bezbednost hrane, da ima mogućnost da hrani svoju porodicu. Mi ćemo tu sigurnost izgubiti ulaskom u Svetsku trgovinsku organizaciju. I ne samo to, izgubit ćemo i sigurnost zdravstvenog osiguranja. I izgubit ćemo mogućnost na obrazovanje. Na sve ono što se smatra osnovno ljudsko pravo. Zato što to sada više nije pravo, nego potreba. Po definiciji Svetske trgovinske organizacije, sve što je potreba može da se naplati. Čuli smo i argumente da će ovakva hrana da nahrani gladne. 2002. godine
predsednik Afričke zemlje izjavio je kada mu je ponuđena USAID, znači džakovi donacija iz Amerike u brašnu i semenu, rekao ja to ne želim. Iako je moj narod gladan, to ne znači da vi nama možete da dajete otrovnu hranu, mi dobro znamo o čemu se radi. Znači, izgovor da nam je genetski modifikovana hrana potrebna, jer ova planeta Zemlja ima veliki broj stanovnika i od toga veliki broj gladnih, nije validan argument, zato što ni ti gladni ne žele takvu vrstu pomoći. Poljoprivredni proizvođač treba da zna da je zarada u proizvodnji zdrave hrane. Tri puta je veća zarada ukoliko mi ponudimo tržištu, ukoliko, na primjer, želimo da izvezemo zdravstveno bezbednu hranu, poljoprivredni proizvođač će imati tri puta veću zaradu. I nama je potrebna, nama, građanima Srbije, isto tako potrebna zdrava hrana, zdravlje ide na ustaje, da? Da je stara narodna izreka. Važno je da znamo da su genetski modifikovani hrani, genetski modifikovani lekovi, isto tako opasni, o tome se ne priča puno. JAMA je časopis američkog medicinskog udruženja i u tom časopisu je pisalo da nije prošlo dovoljno naučnih istraživanja na kojima bi se potvrdilo da su genetski modifikovani lekovi bezbedni i da udruženje preporučuje da se ovakvi lekovi povuku sa tržišta. Šta se može desiti? U tom časopisu piše da su ustanovljene promene na mozgu. Dolazi do krvarenja mozga, dolazi do tegoba sa srcem i još nekoliko veoma ozbiljnih zdravstvenih problema, pa se predlaže da se najpre takvi lekovi ispitaju, a za to je potreban dugogodišnje naučne studije. Čisto one kompanije koje nama reklamiraju i žele da ponude svoje semena, same testiraju takav proizvod, ali to ne treba duže od 90 dana. Poznato je u naučnim krugovima da 90 dana nije dovoljno, potrebno je nekoliko više godina. Potrebna su temeljna istraživanja koja bi dokazala da je ovako nešto bezbedno. Tako smo čuli u skupštini intervju jedne profesorke da genetski modifikovani inzulin spašava dijabetičare. Međutim, genetski modifikovani lekovi dokazano prave više štete nego koristi. Osim toga, postoji tradicionalna medicina koja i bez inzulina može da pomogne. Često se spominjalo da ovaj problem ostavimo naučnicima, da mi nismo obrazovani i da mi kao neobrazovani imamo strah od nepoznatog u sebi. Međutim, naučnici koji su vrlo obrazovani, a to su savjesni naučnici kompanije Monsanto, na primjer, koja proizvodi ova semena, oni koji su savjesni, koji imaju svest i savjest, predložili su svojim nadležnjima da se provede više od 90 dana na istraživanju bezbednosti ovakvih proizvoda. Međutim, što se desilo sa njima, bili su otpušteni. I svi njihovi naučni radovi nisu uzeti u obzir. Isto tako, naučnici Agencije za lekove i hranu u Americi, oni koji su savesni, njih 9000 je potpisalo pismo odgovornima da total nije nešto bezbedno i da ne bi trebalo da se koristi. Isto tako njihovi zaključci nisu uzeti u obzir. Možda vam je poznato, možda nije. Najveća svetska korporacija koja se bavi proizvodnjom ovakvog semena Monsanto zabranila je u svojoj kantini da se služi genetski modifikovana hrana. Da li vam to nešto kaže? U Evropskoj uniji postoji regulatorno telo koje dozvoljava ili zabranjuje neki proizvod. Pa se tako u Srbiji na skupovima gde se priča o genetski modifikovanoj hrani kaže: mi smo bezbedni jer Evropa vodi računa o nama. Evropsko regulatorno telo je veoma strogo i ništa što to regulatorno telo
dozvoli, mi ne treba da odbijemo. Međutim, naučnici su dali na uvid tom regulatornom telu da je genetski modifikovana hrana nešto veoma rizično i da je total rizičan. I pored tog znanja, 80-ih i 90-ih godina je to predočeno. I pored toga, to regulatorno telo je hladno dozvolilo da se to upotrebljava. Kako onda mi možemo da verujemo bilo kome? Kako možemo da verujemo da ono što Evropska unija preporuči kao bezbedno, kako mi možemo da verujemo da to zaista bezbedno? Radi se o pritisku lobija koji proizvodi genetski modifikovana semena. Samo u jednom tromjeseću oni imaju zaradu od milijardu dolara. Direktor najveće kompanije koja se bavi proizvodnjom ovog semena ima mesečnu platu 1,5 milijuna dolara. Znači, radi se o velikom kapitalu i oni ulažu u to da popularišu svoj proizvod. Važno je da znamo da kada se, recimo, scenario da mi dozvolimo genetski modifikovana semena, ušli smo u Svetsku trgovinsku organizaciju, velike korporacije su došle kod nas, mi već imamo kompaniju Pionir. Jeste čuli za kompaniju Pionir? Oni rade veoma uspešne reklame u Srbiji. Nešto što treba da znate, kada bi oni došli zvanično, poljoprivredni proizvođač treba da potpiše sporazum koji ima negde oko 40 strana, koji naravno niko ne pročita, nego samo potpiše. U takvom sporazumu stoji da korporacija zahteva od seljaka da prihvati da korporacija kao proizvođač nema nikakvu odgovornost bilo što da se desi. Zar to ne podstiče na neku sumnju? Znači da korporacija li zna da nešto može da krene po zlu? Isto tako, zamislite sad, ako biste vi kupili, na primjer, seme od naših instituta ili od nekog proizvođača i imate dokaz da ste kupili od svog proizvođača, od svoje poljoprivredne apoteke, i ako nešto krene po zlu, vi možete sa tim dokazom da ste kupili od te poljoprivredne apoteke da tužite ono kako vam je prodao seme. Međutim, u slučaju genetski modifikovanog semena, vi ne možete da ih tužite, zato što ste potpisali ugovor. Vi njih jednostavno ne možete da iznesete na sud, jer ste potpisali da preuzimate svoju odgovornost. Znači, ako to seme i ne rodi, ako to seme uopšte ne bude plodno, vi ste izgubili ogroman novac. Šta je još opasnost? Ne postoji bezbedna granica. Naprimjer, da ovaj deo Save odluči da gaji usaje sa genetski modifikovanom semenom, a vi da odlučite da gajite stara semena. Ptice, vetar, insekti prenose polen. Tu ne postoji, ovo nije dovoljna bezbedna zona. Bezbedna zona ne postoji. Vetar će preneti polen sa ove strane na ovu stranu. I kada na vašoj njivi nikne genetski modifikovana biljka, korporacije će doći i reći će zašto ste vi ukrali moje seme. I vi ni dužni, što se kaže, ni krivi, ni dužni, završit ćete na sudu. To se desilo u Kanadi, jedan primer koji se često spominje, farmer Percy Schmeisser. Na njegovoj njivi on je koristio običnu soju i rodila genetski modifikovana soja. Došli su iz kompanije, ne samo da su ga izveli na sud, nego su uzeli svo njegovo seme iz silosa koje on godinama i godinama čuvao. I rekli su da je on jednostavno ukrao. Čovjek je platio 200.000 dolara štete, potpuno bankrotirao. Dakle, cilj korporacije je grabež za zemlju. Isto to može da se desi ovde. Na svim tim uslovima, i u Ratkovi, i po cijeloj Srbiji, svugde mi javljaju, i oko Niša, i u centralnoj Srbiji, svugde mi kažu, ja tačno znam i ko je prodao, i ko je zasejao genetski modifikovanu soju, genetski modifikovani kukuruz, i ko zna šta još. Dakle, zamislite sad da mi zakonom dozvolimo genetski modifikovanu seme i da dođe korporacija
I kaže, o, na tvojoj njivi ima nešto genetski modifikovano, zašto si ukrao moje seme? Oni imaju svo pravo da izvedu na sud sve one seljake koji su zaseli, zato što su po mišljenju korporacije ukrali seme. Dakle, veoma pljava igra i treba seljak da bude svestan toga i da bude jako pažljiv sa kime posluje. Danas u Srbiji mi imamo odlične institute. Institut, da li neko od vas na neki institut u Srbiji? Bravo. Kako se zove taj institut? Za ratarstvo, odlično. Još neki institut, da li vam je poznat? Zemunpolje. Bravo, bravo. Zemunpolje za kukuruz, odlično. MSN u Novom Sadu. To su svetski priznati instituti koji su godinama proizvodili semena koja su jako cenjena u celom svetu. Mi imamo odlično seme, odlično tržište u inostranstvu i proizvodnja semena i sadnica je najprofitabilniji deo našeg agrara. Znači, to je način kako naša zemlja ostvaruje odličan profit. Međutim, ukoliko bi se dozvolila proizvodnja genetski modifikovanog semena, nestali bi naši instituti. Oni više ne bi mogli da proizvode svoje semena, zato što bi svima bilo nametnuto genetski modifikovano seme. I samim tim mi bismo izgubili 500 miliona evra. Znači, prelazak na proizvodnju genetski modifikovanog semena nam ne bi dobio profit, nego gubitak. Cijela ova priča se završava sa svesti i sa savesti. Vaša svest o tome šta je dobro, a šta nije dobro. Ja sam večeras otvorila neka pitanja za razmišljanje, a želim da vi još sami kod kuće na kompjuteru iz literature malo pročite ovu temu i da sami po svojoj savesti odlučite šta je to dobro, šta nije. Ja bih samo htjela da zaključim sa tim ko ima moralno i etičko pravo da stavi patent na život. Mi nismo stvorili to seme. Neko drugi ga je stvorio, priroda ga je stvorila, Bog ga je stvorio. Čovjek nije stvorio sebe. Čovjek nema pravo da život stavi u privatno vlasništvo. Još jedna važna stvar, sa ulaskom u Svjetsku trgovinsku organizaciju i sa otvaranjem našeg tržišta genetski modifikovane hrane, mi ćemo izgubiti slobodu i samoodrživost. Dva važna faktora za razvoj, za razvitak, za opstanak naroda. I možemo da zaključimo sa tim da je budućnost u proizvodnji zdrave hrane, da će to biti način kako će ceo narod da ozdravi. Naši stari kažu zdravlje ulazi na usta. Što manje pesticida koristimo, što više se vraćamo prirodnom načinu uzgoja hrane, sa tim ćemo biti i zdraviji. Na slici je imanje Zorana Petrova, možda neko čuo za njega, čovjek koji je živeo godinama u Norveškoj i odlučio je da se vrati u jedno malo selo u Srbiji pored Vršca, kupio je zemlju i danas se bavi proizvodnjom starih sorti. Da li neko zna kako se zovu stare sorte krava kod nas? Buše, bravo. I gaji stare sorte svinja. Kako se zovu stare sorte svinja? Odlično. Znači, ona se bavi samo sa time, samo sa starim sortama. Sadi samo stare vrste semena. Hrani 45 porodica sa tim. Znači, evo jedan predlog kako možemo da budemo zdravija nacija, kako možemo da i zaradimo, i da pružimo dobro zdravlje svojoj porodici. Po mom mišljenju, budućnost naše poljoprivrede je u proizvodnji zdrave hrane. A vaše mišljenje ću da prepustim vama. Hvala za vašu pažnju.